Ja sam pomogla nastavniku srpskog da snimamo film u školi. Takođe sam učestvovala u kulinarskom izazovu koje je postavila jedna moja vršnjakinja, odgovarala sam na njega. Pravila sam smuti zdrav. Ovaj izazov je jako zanimljiv, baš zbog toga što možemo da se mi oprobamo u nečemu i da odgovorimo na nečiji izazov. Takođe je lepo kad vi postavite izazov i vidite da je to zainteresovalo nekoga i da želi da odgovori na takav izazov. Ja sam bila napisala jednu pesmu i sklapala sam Rubikovu kocku. Nisam pretjerano učestvovala u ovome jer nemam baš puno talenata, ali što god sam mogla ja sam se trudila da učestvujem i da pomognem drugarima.